Ljudi STR Piljara Srele, jako ljubazni ljudi. Nažalost ne primaju kartice, ali iznenadio sam se da čovjek još uvek može za 500 dinara da bilo šta kupi. Kupio sam za 500 dinara kilo i 200 grama banana, jednu vezicu luka mladog i jednu vezicu peršuna. Ovde je prečica ljudi, ali kada dođe čovjek do kraja onog mostića, ne može se dalje. Tako da molim Boga da kolica izdrže do kuće. Moram sporije da se krećem. Tako da, dobri moji ljudi, ako neko želi da pomogne i da mi donira automobil sa ručnim komandama, automatskim menjačem i hidrauličnom platformom da mogu da uđem kolicom u taj automobil, ili da neko donira van automobil ili kombi vozilo sa automatskim menjačem, a posle bih tražio pomoć takođe od dobrih ljudi da mi pomognu da ugradim ručne komande i hidrauličnu platformu, da mogu, ljudi moji, da radim, da fizikališem. Iako sam radio kao profesor, a i mnogi profesori najverovatnije fizikališu, ali Bog im je dao fizičku snagu i zdravlje da mogu da fizikališu. Ovde radi moj komšija Miloš, koji je zaista vredan dečko, radi i struju i vodu, ali eto, radi i na stovarištu. I danas je zaista retkost da vidite mladog i radnog čoveka. Svi bi da zarađuju, a da ništa ne rade.
Također bih zamolio humane ljude širom Srbije da mi doniraju akumulator za ova moja elektromotorna kolica ili da uplate novac direktno ortopedskoj kući. A ako zaista neko želi da pomogne i ako se neko zaista bude javio, može da me kontaktira. Pa bi vam ja javio ili na mail ili u privatnoj poruci koji je tip elektromotornih kolica i preko koje ortopedske kuće može da se dobije. Sad moram da napravim veći krug da bi se popeo ovde. Sad ću da vidim, trebalo bi da mogu da savladam. Samo da se ne prevrnu, toga. Ako nije problem da se ne bi prevrnuo. Čekajte sad, ovo zeza. Akumulator mi je prazan. Puno vam hvala. Puno vam hvala. Eto ljudi, ovo je prvi bajker na koga sam naišao u životu od kako se krećem uz pomoć elektromotornih kolica. Prvi bajker koji mi je pomogao i koji se sam ponudio da mi pomogne. Evo, dobri moji ljudi. Pokušavam da savladam ovaj deo. Ovde kolica pište zato što je akumulator pri kraju. Nadam se da će uspeti da savladam ovaj deo ovde. Samo dođite na ravno kad vas molim. Tako. Sad opet zakočiše.
Evo ljudi, prednji točkovi su prošli trotoar, zadnji nisu.